Eto, dragi naši, opet nas. Kreni se da ovoga, da malo. Eto, opet nas. Šta reći? Da, dužni smo vam jedan odgovor. To je bilo ono kad smo pričali u vezi svećenika iz Majte Bože Rulske. Dobili smo termin ponovni. A Bože moj. Pa dobro, bude i to nego da... To je u redu i to nam je treba odmah lijepo čovjek zakazat. 31. Da, 31. u 5 sati. Ali to... mi ćemo ići ranije. Da. Ono kao što smo išli, da smo išli na dogovor. Da, ne, otiče se. Otiče se ako treba i upravo. Oko pola pet najkasnije biti ispred župnog ureda. Do nas i... I eto, sad smo trenutno mali je zaspao. Mali je sad s nama, idemo ga na jedno sat vremena prošetat, možda sat i po, ali sat do 45 minuta idemo ga prošetati. A što se tiče mog stanja, ja sam super. Danas smo miješili smo danas elektroniku. Novu, zapravo istu koju ste vidjeli već u videima, ali bit će bolje. Biće, evo, moja supruga je odličan prezentator bilo kojeg uređaja i ona će vam sve to lijepo ukratko prezentirati i to sve, tako da, eto, a mi se sad pomalo šećemo zajedno s Ivanom, možda uzmemo neku van to go kavu, čaj, čokoladu, nešto, eto, tako. Ili eventualno kekse, eventualno, ali mi ne moramo, mislim nije da moramo, to je ono, nešto da ne. Malo ćemo se probazirat, vani vam je ljudi tako toplo, da ja imam osjećaj da bi se skinio najlađe u bade kosti. No, da, baš nije toliko, ali malo je pretoplo za ovdje ovog godina. Jes, istina. Tako da, što drugo reći, eto, mali spava i... Eto što... Šta bi drugo više ne znam. Ideći tjedan. Zapravo od ponedeljka idu novi video i dobro, to će već stari video biti, ali ćete vidjet, napravit ćemo screenshot kratki i redit ćemo vam kratko i možete i njega pogledati i to je to. I zahvaljujem se svim djelatnicima KBC-a Rebro i djelatnicima hitne pomoći ili prve pomoći, ne znam kak' je za to puno. Hitne pomoći, oni su došli brzo. Jako brzo. Po mene i zahvaljujem se svojoj supruzi koja je dobra. Meni je jako drago da je ona bila uz mene i to mi je bila velika želja i možda sam danas negdje izjavio, a možda i nisam. Ja, evo, danas, za mene i moja supruga ili Gordana, kako je nekad pisala na kanalu, ona je za mene kraljica svijeta. I tako će uvijek i ostati. Tako da ja sam uz nju sretan. A to ako ima nekakvih problema ili nešto, Bože moj, svatko ih u životu ima. Svatko ih u životu nekada probleme ima, a neko ih prihvati, neko ih jednostavno ne zna riješiti, ali... A mi polako šećemo, stanje je jako toplo i tako. I moja mama je tu, evo Boga, nema stvarno nikoga. Da je i pripomoga neko oko mališa.
svi su se u nekim stvarima jako povukli, ali eto, zato su moja obitelj, moja mama je tu i stvarno pomaže i oko mališe i... Da se sviša koja je medicinska sestra? Tako je. Svaki put kad ju nazovemo pomogne? Da, stvarno ovaj, i bila je malo vidjeti i sve mojate srećne stvarno puno pomogne i savjetom i sve, tako da eto, šta reći. Ali ajmo na ljepšu temu. Da. Eto, planiramo Valentinovo, ja ću se do tada uspješno oporaviti. Dok ovakvu suprugu imam, ja ću biti za dva dana, ko zna. Tako da, eto. Ja ću za dva do tri dana već biti ko zna i vatru ću ribati. Tako da, to ne znači ako sam ja imao nekakvu bolest ili imam ili nešto, da će kanal stati, da ćemo napustiti kanal, ne? To ne dolazi nikad u obzir. A ako nema par dana videa, da se mi pripremamo i kad mi dođemo, montaža kreće. Išla bi obavijest, ali obavijest nije stigla i zato što ovo je za tako bilo. To se sve izdogažava na brzinu. A dobro, gledaj, budu pričekali pa će vidjeti. Kad odmah će ti premijera na svim portarima uskoči. Tako da... Eto. Čuj, meni je malo po malo se ja vraćam u formu. Ne mreš to odmah. No. Ali... Postavili su klimu. Postavili su klimu njegovicu klimu. Nije bata živi. Hajde super. Uglavnom metra. Da. Sad sam, ako ste vidjeli zašto krećem glavu, kako je naš gradonačelnik naručio njemačke tramvaje stare oko 20 godina, naravno. I više, 30 skoro. Da. Oni jesu niskopodni i to, ali nisu imali klimu, ali evo naši dragi zetovci i naši ljudi su uspjeli to nekako srediti, pa je klima na krovu. I to je to. Da. Malo čudno izgledaju, ali možda navikat će mi se. I tako. A sad ćemo vidjeti šta će nam mali do kuće. Nam mali daj da prošećemo. I to sve. I kakva će noć biti. I to je to. Da. To su pomogli. Jednom je toliko su, toliko i noćešnji, prošle noći su htjeli pomoć malom. Tipu. Da. Naime, mali je imao jako... Ne znam zašto, ali već se više puta to desilo i mislili smo to će proći. Bez vrijeme, a noći kad ne prolazi ima... Tako je nekada plaća u snu, ali onda se točno probudi. I ne znamo o čemu se, zašto se to događa i šta. Ne, ja ću se probati potruditi da nađem neku vezu na rebu. Ja ću se probati potruditi i reći stvari kako to je. Da, treba privatna bolnica, treba privatna bolnica i to je omen, bez love ništa. Draga moja, da ti nisi ili ja imao 5 eura, ne bi mogla izaći iz taksije. Dobro, platila bi mama, ali ne bi, ali
kužiš, bez nekim stvarima. Ja recimo, da se na mjesto hitne, ne moraš ti voditi, ali dođeš, ustanoviš, kažeš. Dom zdravlja ne radi 24 sata. Dom zdravlja nije radio nikako. Znači onda tim ovim, kako se zove, njihovim izgovorom, odite na hitnu, to je ono, odite na hitnu i gotovo, zdravo. Da, odite na hitnu, onaj koji ima mogućnost auta. Pa mislim, ja bi otišao, ja bi pozvao taksi i otišao. I onda bi čekao 15 sati. A kad bi me pitao se zašto za pratnje hitne ili ovo ili ne, onda bi bio isti, ne, jer nam nisu htjeli. Ja sam mislio da je hitna tu za bilo koji slučaj. Znači ako sad recimo tebe primi napad ili ne da Bog asne ili nečega, da oni sjede u kombi i dolaze. A to ti ono, to ti kažem, tuđa pomoć je teško, to je rijetki su neki ljudi koji to skuže ili su, imaju obitelj ili nešto, pa ti se zažale pa ti pomogu, isto koji ovi nama u maksimu. Oni su za meni pomogli i tebi i sve dok baka nije došla. Dobro, baka je uzela od maloga, ti si bila cijelo vrijeme sa mnom, ti si išla dobro, mi smo svi bili daleko. Neki maksime nije bio kaj ti ti, bila si se kaj na Bukovačku da. I gore. Da. Ali kužiš, ne znam, jednostavno ne znam. I onda ovo kad ti izgubila dokumente, eto, bio je dragi čovjek, nije htio uvijek ništa, da ti opet pomogu i to je, kažem, i tako ja ljude cijenim. Tako ja ljude cijenim. I meni je drago kad se tako neko nađe u situaciji i nazove ti i vrati ti dokumente. Ok, ja bi mu dao 10-20 eura, ono, ne znam. Jednostavno ne znam. Šta bi drugo čovjek mogao više reći na to sve. Tako da, ne znam. Ne znam. Tako da, kažem, ja sam jako zahvalan nami što smo postali svi tim i što je ona tebe prihvatila kao snahu i što si ti nju prihvatila kao svekvernu i vidim kako lijepo funkcionirate, meni je to, meni je moje srce na mjestu. Stvarno kaj je i tako da on. To je jako neminarno. A sad se najavljuje neko toplotni uvijek. Može biti. Zimski toplotni uvijek. Da, može. Može biti svašta. Svašta može biti. Sva se može biti, ja ne kažem. Ma i da ti ja kažem i naš stan gore, moramo nekako srediti isto. Više stvari pobaciti, da imamo i mi, i mjesta, i svašta. Mi smo gore ko u džungli. Mi imamo previše stvari, a praktički kad gledaš, kaj nam treba, stol za kompjuter, 2-3 odmara, sad onaj tamo dio za mališu, u boravku treba ono
šivaća mašina izaći van, jer ne treba niko se više s tim ne bavi kad sve se to nabavlja izvana. Ti šivat ne buš. I posložit boravak. Onda treba ići poslagat boravak. Treba kupalnu još dovršit i penjat se u potkrovu. Vidjet šta gore ne treba. Gore isto pobacit, onaj gore krevet. Oni gore krevet, spavači gore su od tvoje druge ujme. Mačka pišala i ne znam šta. I to treba srediti. Vidjet ću šta će dobiti odmah prostor. One od Marka su one žice pokucale, isto. Dobro, ono je zadnje tamo kad se staklo, a i ono, to ti još može biti koju godinu. Onaj krevet u maloj sobi biti je krovni prozor. Ona je dobra, samo treba promijeniti WC. Ima tu popaljeno. Ima, stvarno tu ima. Opala. Tu ima tu. To. I onda kaže mi neko da je lijepo imat kuću. Je. Ko ima jako puno para. U današnjem svijetu je takvih ljudi malo. Šta pali moje mami i našem stanu. Imaš sve, toplo ti je, u zimi je toplo, u ljeti je hladno. Imaš sve, dvije kupaone, u stanu jedna je sa kadom i lavabom, druga je opet sa WC-om, mini lavabom i kadom. Tamo se možeš kupat, ona je kao da možeš stati, ona je u funkciji, ona radi. Ona nije isključena. To ti je način. Tako da... Kako da je? A kad je najbitnije, sve ti je blizu. I kad izađeš van gore. Tramvaj s jedne strane, tramvaj s druge, a ti kad izađeš iz svog stana, već moraš razmišljati. Bus, sob, ono, gore se otkače na cijet. Dakle, nam je niš protiv. Moraju samo prekožice dolaziti, na ono. Da. Ja ne kažem, lijepo je to sve gore, ali mlade obitelji treba biti eto to sve. Tako da... Da, nema baš puno mladih obitelji da. Ne. I tamo možda koji vidiš, ali rijetki su ti koji vole takav način i takav mir kakav je gore. To ti je gore više za starije ljude. Da. Koji ne vole gradsku grebu i koji ne vole gužu. Je, isto. Isto, daleko od toga. Znaš. To je ono. Kako da ne znam. Čuješ šta pričam, čak da se ne djeliš. Pa da. To mi je malo glupo, kako to, kad su radili te kuće, da to nisu čovječe, onda se to čuje, kad oprosti na
na izrazu kad pišeš u WC-u, doslovce. Pa ja sam tvoj umim dok sam znao da lažem, nemoj se ljudi što ću ti ovo reći kad je piše, ali meni smo pati 20 minuta na te piše, da sam čuo da ne budem pred kamerom. Znači, mislim, dobro, to je ono, dijelila na sekat, ali da i se ono. Pa ne, ali kažem, to tako, mislim, ne kažem, ja nemam protiv nijednog susjeda ništa da se razumijem. Pa ne, ne ja, ali da ne bi ali ti čuješ, ti čuješ svakoga kome je pala metla, koja je povukao stolicu, koja je šta, vidiš. Jer meni on malo... Ne znam, ja kažem ne znam. Ne znam. Tako da on... Ali dobro, Bože moj. Takve su nekad kuće bila. A opet kad gledaš, opet ove betonare, ok, one su sigurnije i to sve, a opet oni samo to betonirali, niti se ima travnjaka, niti ništa, kako tamo? Ajde, ajde doma, ovaj. Kako će jedno moderno djete znaš gdje je trava, gdje je bila trava, gdje je pas, gdje je svinja, gdje je... I kokoši, i piceke držati, i patke, i pure, i svašta nešto, svašta su držali moji. Da. Dobro, najviše kokoši, da li budemo... Pa ja sam dok sam bio klinac išao na selo pa sam vidio i kravu i kokoši i prase. Dobro, ja sam imao sve prilike vidjeti krave. Možda vidimo išao u... Dobro. Sad dobro. A ne znam. Neke stvari. Ja kažem ne. Super, super, ja onda ništa da kažem. Da. Ne znam što bi će biti. Ne znam. Sve super, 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 super i onda onak samo... Ne, ne, kažem još. Kažem, meni tu kod mame super. Što se ja sa susjedima uopće, moji susjedi uopće ne vode brigu. Ko je gdje, ko je šta bio, ovo ono. Ko tebe se apsolutno vodi briga ono. Joj, znaš, pa vidjela sam ti, bila ti je mama, pa bio ti je ovaj, pa ovo ispod nas je bio ovaj, ovo ono. Kaj tebe to, ne znam, briga. Kaj tebe to briga, ko je kome bio. Svako svoj san može dovesti čovjeka kojeg hoće. Svako može dovesti čovjeka u svoj san koga hoće. Ne znam, ali kažem mi sve skupa, to tako. Ne. To je isto cijela horda majstera Božije, koja se prošla, koja se počula i to tako, nije baš... Pa nije. Nije baš ugodno dok ti stano neko tuđi hoda po dvorištu.
I to isto glupo, pa daj firmi, firmi koja će ti raditi, od nekog, od prijatelja kojeg znam. A ne ono, ja sam majstor zidari, kaj? Aha, on je majstor zidari, pa dobro, ajde. Okej, okay. Dobro, onda mi dođe, ne znam, pogledat zid. Jo, ja sam majstor električ. Šta? Pokaži mi da si majstor električ. To su svi, to su svi privučeni radnici. Isto koji kad smo mi mijenjali prozore na stanu. Meni je frajer koji je završavao zidnu obradu oko prozora bio automehaničar. Znam da sam ja kad smo mi u školi, ne znam kaj smo mi učili ili šta, ja sam pričao nešto o autima, nešto sam pričao o autima, više se ne sjećao. I frajer ti meni, znaš, svako malo, na toliko i toliko kilometara, moraš ovo, moraš to ovako, to ti sve o karoseriji, to ti ovo. Gospodin Branko, oprostite, a vi ste po struci šta? Pa automehaničar. Pa rekao, kako onda tu kod ovog čovjeka radim? A kaže, znaš, ne radim u struci, nego je to. Ja ono, znači, oprosti, rekao, nisam se htio petati, to je mama još vodila, ja sam bio maloljetan, okej. Okay. Nije mi bila briga, ali ono čekimo. Ok, lijepo je ti, znaš, pored svoje struke i zagledat prozore i to sve, ali ono, trebaš imat neko barem iskustvo oko toga. I to koji oko struje. Sa strujem se nije za igra, sa plinom se nije za igra, sa vodom se nije za igra, tako. Nije, ako ventili nisu ispravno sjeli u cijevi ili nešto, to zna biti on. Ali dobro, Bože moj. Šta bi drugo čovjek rekao? Da. Da. Kako malo se pani. Da, ne znam. Ono ne bih to na ono, ja kažem ne znam. Da. Da mi neke stvari moramo znati. Da. Ne znam, sve tako nešto, ali nikad. Ne znam, ne kažem nikad. No da me neko ne špita, kužiš, i to je, ne znam. Ne znam, ja kažem, ne znam što će biti, ali, Bože moj, ne znam. Toliko u životu imaš problema, kužiš onda da imaš neke tipove ljudi kao moja mama koja ti uleti kroz sva četiri i pomogne ti, i to ti imaš tipove ljudi koji ti ono gledaju gdje će te ko doslovce ono. Ja kažem, ja se u toj kući tako sjećam kao da sam ono u specijalnoj policiji. Imamo isto izvještaje ono. To da smo u Sokol Mariću. Ja znam šta bi ja napravio kod tebe, da me se meni pita. I recimo, ja sam pogriješio kad je susjeda do nas zvala u vezi mačke. Oprostite, gospođo,
Mene ne zanima Zagreb. Ja sam na moru sa obiteljom. Na moru sam. Ovo isto, kad je sa Strandarmom. Oprostite, ja sam na moru sa obiteljom. Mene ne zanima Zagreb. Kupite si agregat i teren. I to ću joj reći kad se bude išli nima. Ne da vam Bog da me ne zovete, da je ovo delno, nima. A dobro, da će biti struja u Buranu jedino i ovoj u Gospodu. Ali to mi isto glupo, da su takve kuće išli u potrovi nekog taj glavni vod struje. To je mi malo ono, bez veze. Ja bi onda rađe to negdje metnio. Ja bi to onda rađe negdje metnio da je to negdje vani na dvorištu. Ne znam. Tamo gdje onaj kafić sad, gdje ona trgala onaj radijator ili nešto. Taj kafić. I kad se ovako nekaj desni dobija leta. Ali Bože moj, šta ćeš? Onda mi neko kaže, ajde molim te, sinko, kako je ovaj meni jedan rekao, sinko moj, budi ti pozitivan, širi ljubav. Kako da širi ljubav? Čekaj, tu moramo se maknuti sad. Ne znam kako širiti ljubav. Meni bi trebao jedan psiholog koji bi mi rastumačio sve o pozitivne stvari. Kako širiti pozitiv? Kako širiti ljubav? Ili krenuti sa onim dijelom? Draga sestro. I da je pitam možda čak i praktični vjernik, da i sa svoje stručne strane kako smo lokali i sa vjernik kao... Ne, ja sam se čak razmišljeno kad se neka svećenica, znamo Marija, sredo se radi tako. Bog te blagoslovi. Ja mislim da bi to trebalo mogli. Da bi to možda upalilo s nekom debelom vizijom. A onda ti se može danas sutra pripisati da si u nekoj sekti. Aš. Mislim, neće, metneš, ne znam, krunicu na vrata, metneš one kaj nam je ostavio svećenik, one dvije lijepive slike ili nešto. Znaš, možeš ti za blagdane i okačit i vjenčić na vrata, i boro kiti, i lampice metnuti, i pšenicu posaditi, sve. Ali to nije
kako bi se reklo, to nije cilj Božića. Gdje sam to slušala, ona, ome. Mislim da je na Instagramu bilo puno puta. Pra Stjepan Brčina šta je govorio. Ako ti u srcu ne živiš Božić, džabi ti sve. Upravo to. Upravo to. Upravo to. A oni su svi našli, oni su svi našli u tom Božiću i u adventu biznis. Isto ko i Uskrs. Možeš ti kuhati jaja i pripremati piliće i svašta nešto, ali... Ako gledamo pravi smisao Božića, Isus se nije rodio u Kraljevskom dvoru. Da. Nego u štalu. U štalu. Zapravo u špilju. Da, još gore, u špilju. Ne u špilju, nego u štali. Pored na sjenu, pored krava. Da, ali to su oni... ne kaže se šta, nego špija i samog rođenja u Betlehemu, što to postoji. Dobro, da. U špilji gdje su se skrivali pastiri sa svojom... Dobro, mi je kao da bude ljepše to tako prevedeno, ali zapravo je u špilji rođen. Da. Da. I ko je prvi put, prvi je bio obavješten ni kralj, ni neki tamo svećenik, nego pastiri koji su bili tad najgori mogući na rubu društva. Da, da. Da, da. Ne znam, ja. Zapravo mudraci su bili ti, kao što mudraci su bili obavješteni isto sa zvijezdom i repaticom. Zapravo oni su bili kao zvijezdi znanci. Da. Astrolozi tako nešto, da. Pa su pratili zvijezde. Da. O velik je Bog, ne znam, ja kažem. Svi slavi Boga, hvala. Ne znam, ja kažem, ne znam šta bi se rekao. Tako da on... Ne znam. Jednostavno... Ne znam. Da, zvijezda Repatica je pokazivala put pastirima i mudracima, ali nije bila drugog nikakvog blještavila. Da. Piše da se nebo trudno zasjetilo da su se anđeli javili. Pojave anđela. Anđeli se više pojavljuju bijelom, kao bijele svjetlosti. Dobro jutro. Dobro jutro, šefe. Da. Šefe. Ne, vas je bilo budio. On je tamo kad je pjeva. Neki mogu da ga oprosti, ali dobro. Uglavnom, malo smo se pričali o onom što je bilo, što je prošlo, što je iza nas. Ali, dobro. Ne znam, ja kažem nešto. Meni je to sve ono... To je... Ne znam. Ne znam šta bi ti rekao. Žalostno, ali je... Istina. Šećiš? Da. Odnosno u vožni si. Šta je bilo, malen? Hoćemo dalje nastaviti? Hoćeš da te nosim? Šta je bilo? Mislim da počinje. Mislim da počinje polako.
No, to zbog gledam. Dobro, dobro, evo. Evo. Idemo, nemoj plakati, pa sisi, pa zakaj plakaš? Pa papo si. Čekaj. Mala se zagleda u kameru, ozbiljno. Aha. Ivane. Gle. Voli može slikati. Tum, tum, tum. Da, ajmo šetati. Kužiš, tako da u nekim... O, mučio ga želac. Udignuje. Kaj da kažem, ne. Vidiš što bi će li kuš. Opa. Dignem bolje ljepše. Ljepše, čekaj. Budu ti stavit tamo. Samo mi ga je malo nezgodno u ovom jaku držati ovak. Držati ovak, evo ga. Sad ga zgleda unaprijed. Sad ga zgleda unaprijed. Evo ga ovako. Dokud imamo točku? Pa imamo i do sada samo okreni do cjetnog. I natrag i onda na tramba i doma. Kad se probudio, mislim da ćemo se... Dim je kuć, to je druga strana. Da. Pa možemo i to. Možemo i to. Buć, buć! A šta je? Ajde. Malo medo. Malo medo. Dobro, ovaj je na istice. Ajde da idemo tu, a kada gledamo peške s ovom. Dobro, da. Ma da jesam. Tako da ne znam, znaš. Tako to sve nešto ono. Eto ljudi, stigli smo do trga. S jedne strane smo došli, s druge se vraćamo. Mala će se kao što je to probudio. I onda ćemo se zapustiti. Bila zanimljiva, dokud ne, pa se vraćamo prema moje mami i prema njeznom stanu i to je to. Da, sad je već i noć. Ma da, idem. Da se dugo zadržavamo, smanji djeti tam vani i počelo nešto gadno kupati. Ma da, pa mi kažem, pa tako da. Da, zahvali ovom nakačku starevi, da ga je probudio. Dobro stanu. To vam jadan, ja sam njega vidio jedan put. Isto tako, prosi, prosi, prosi. Kada sam bio stopno? U šrajer ima. Pazim se, to je super. Ali je bogat, ima nije uvijek. A tu teško si roti. Tu pjeva te patrnička. Jesu mi ljudi i svašta pomovište. Ali to bi trebalo na temelju nečega isto. To je isto i te koji prosto. I to. To bi trebalo da ustane. Koji ovi kaj prodaju nekakve čestitke za nas. I oni ovo ono i to što ne. Ima što je te razne udruge. Učlani ljude i ne plaću. Nemoj za nama invalidima bogatima. Nemoj se među nama invalidima bogatima. A dobro? To mi je drago. Budemo je znači povičeno. Sad ćemo mi se dano. Ajde, ovdje ti sad.
dobro, ne moraš šopi tak brzo. I onda natrag gore. Tako, hajde. Legi malo. 5 minuta samo, samo da se mami odmori ruka. Da te još prestav da te nosi. Da, ja sam još. Tako dugo po cesti. A mama će te odmah dignuti samo da je se ruka malo pusti. Da. Hoće se ruka. Ne možete držati tako dugo. Da, ti ne. Si već 7, skoro 8 kila imaš. Se Bože. To bi rekao. Ivane. Pusti, nemoj ga zakopčavati, možda se zato ljuti. Ma ne, samo bojim se da ovo ne izgleda. Samo ga zašuškaj. Ivane, 5 minuta sad čekaj, sad. Čekaj, ovo ću mu zatvorit mu. 5 minuta samo sad čekaj, budem te digla nakon 5 minuta, nemoj plakat. Ajde, sad ću krenemo. Da, sad ćemo tu za sam da ih. Okay. Ja ću tramvaj mami. Ništa, dragi ljudi, mi se praštamo sad 2 sata, stiđemo sada do tramvaja. I... Znači, to zatvaramo ovdje dom. Da, to. I završavamo vlog. Evo, mi idemo iz doma, mama se probudio. Hoće je plakati tako da ga ne mučimo sa snimanjem i sa svim. Da. Evo, pa... Eto, bila bi... Do sljedećeg gledanja. Da. A mi se vidimo... U sljedećem videu. Ustavite će like. Tako da ješ. Pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelji. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, poslučen. Sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. datum govorim, da se znam kad je mali. Da, da je, čekaj, 8.7. je bilo. Da. 9. Danas je 9.6. i od 9.7. i od danas mami s nama je. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Ma, putli se njema. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane? Ja mi tu su prst. Ivane? Alo? Uuu, koji pogledić.